Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o parnosti i neparnosti. Parnost, odnosno neparnost, je jedno od svojstava funkcija. Mi kada krenemo da se bavimo funkcijama, dakle imamo ona najosnovnija svojstva da nađemo domen funkcije, da nađemo kodomen funkcije, a već odmah posle toga se pitamo da li je funkcija parna ili da li je funkcija neparna. E sad, što se tiče funkcija i ispitivanje parnosti i neparnosti, mi to možemo da sagledavamo na strogo matematički način kako izgleda parnost i neparnost, a možemo da to gledamo i kako izgleda grafički. Ajmo prvo da vidimo kako bi to grafički izgledalo. Kako ja mogu, kada grafički vidim neku funkciju, da odmah zaključim da li je ona parna ili neparna? Recimo, imamo ovako neku funkciju, da kažem da je to funkcija y jednako x na kvadrat, kvadratna funkcija. Za nju možemo da kažemo odmah ovako sa grafika da je ona parna. Kako može za neku funkciju odmah grafički da se utvrdi da je u pitanju parna funkcija? Može da se utvrdi zato što je njen grafik simetričan u odnosu na y osu. Znači, imate ovu osu i u odnosu na nju grafik će biti simetričan. Znači, bukvalno, ako ovo smatramo nekim listom papira i presavijemo po ovoj y osi, onda će se delovi našeg grafika ovaj ovde i ovaj ovde poklopiti. Znači, ovaj grafik, odnosno ovi njegovi delovi, su simetrični u odnosu na y osu. Znači, ovaj ovde deo će se poklopiti sa ovim. Kako možemo da vidimo grafički, na primer, da je neka funkcija neparna? Recimo, imamo ovako neki koordinatni sistem, imamo ovako neku funkciju, to nije mi baš lepo ispala, da kažemo da je to recimo funkcija y jednako x na treći. Što se tiče te funkcije, je malo lepše da je nacrtam, kako mogu ja grafički da vidim da li je ona parna, neparna ili da nije nijedna od toga? Ova funkcija sa grafika može odmah da se vidi da je neparna. Kako to možemo da utvrdimo? To možemo da utvrdimo na osnovu toga što ovi delovi ove funkcije koju imamo će biti simetrični u odnosu na koordinatni početak. Znači, bukvalno, kad ja uzmem ovo parče, recimo, gore i kad ga malo savijem i krenem da ga okrećem, ja u nekom trenutku mogu to parče ovog dela funkcije koje se nalazi gore, da ga uklopim, da se do poklapanja s ovim delom dole. Znači, ovo će biti neparna funkcija. Parna funkcija simetrična u odnosu na y osu, y os je kao ogledalo, a ovde kod neparne funkcije u odnosu na koordinatni početak imamo da je funkcija simetrična. E sad, postoje neke funkcije, recimo ovako, to je recimo funkcija y jednako e na x eksponencijalna funkcija. Očigledno, ako bacimo pogled, ta naša funkcija neće biti ni parna ni neparna. Ajde, napisat ću ovako ni. Zašto? Pa zato što ta funkcija nije simetrična u odnosu na y osu, ali takođe nije simetrična ni u odnosu na koordinatni početak. Neće biti ni simetrična u odnosu na koordinatni početak, jer dole ispod ovde bukvalno nemamo ništa, ova funkcija je uvek pozitivna. Znači, postoje tri tipa funkcija, one koje su parne, one koje su neparne i one koje nazivamo opštima, dakle koje nisu niti parne niti neparne. E kako to, sad što smo grafički videli, bukvalno grafički kad bacite pogled na bilo koju funkciju odmah možete da vidite da li je ona parna, neparna ili nijedno ni drugo, kako to matematički možemo da utvrdimo? Matematički se parnost utvrđuje tako što pođemo od te naše funkcije koja je zadata i umesto da koristimo kao argument x, mi ćemo da koristimo minus x. I ako malo sredimo tu funkciju, ispostavit će se da na kraju dobijamo istu ovu polaznu funkciju. Recimo, mi smo dobili da je ova naša funkcija y jednako x na kvadrat, da je ona parna. Kako mi to matematički možemo da pokažemo? Ovo je funkcija koju proveravamo da li je parna. Pa proveravamo na taj način što njoj stavimo da bude argument ne x, nego da bude minus x.
Drugim rečima, ovde svuda gde se pojavljuje x, ja ću pisati minus x. Znači, to će biti minus x, pa sve to na kvadrat. Nemojte to da pišete ovako minus x, pa na kvadrat, to nije tačno. Nego ovaj minus x moraju da uđe u zagradu, pa se to kvadrira. Minus x na kvadrat je zapravo x na kvadrat. A x na kvadrat nije ništa drugo do ovo f od x. Dakle, mi smo dobili da f od minus x isto što i f od x. Ajmo još neku funkciju da proverimo da je parna. Recimo, ako uzmemo f od x jednako 3x na četvrti plus 2x na kvadrat plus 5. Šta će biti f od minus x? F od minus x će biti kad svuda gde imamo x stavljamo minus x, znači bit će 3 puta u zagradi minus x na četvrti plus 2 puta u zagradi minus x pa na kvadrat i plus 5. To će dalje biti jednako 3 puta minus x pa sve to na četvrti je x na četvrti plus 2 puta minus x pa sve to na kvadrat je x na kvadrat i plus 5. Znači, bukvalno dobijamo ovu našu polaznu funkciju, a to je ništa drugo do funkcija f od x. Dakle, dobili smo da je ova funkcija ovde parna. Ajmo da vidimo kako se ispituje neparnost funkcije. Neparnost funkcije se ispituje veoma slično kao i parnost. Pođemo od funkcije f od minus x i treba se dobije funkcija minus f od x. Imali smo ovde u našem primjeru funkciju f od x jednako x na treći. Kako možemo da pokažemo da je ona neparna? Pa uzmemo, nađemo koliko je f od minus x. Bukvalno svuda gde imamo x pišemo minus, znači to će biti gledano po ovoj našoj funkciji minus x pa sve to na treći, a minus x pa sve to na treći će biti jednako minus x na treći. Pošto ona je negativna, stepenujemo na neparan stepen, imat ćemo minus ovde u rezultatu. A to je ništa drugo nego da sam uzeo ovako minus i ovu funkciju f od x koja je zapravo x na treći. Znači, ovo x na treći nam je funkcija, da kažemo f od x, imamo minus ispred, znači to će biti minus f od x. Dakle, pođemo od f od minus x, dobijemo minus f od x. I tada znamo za ovu funkciju da je neparna. Najmo još neku funkciju, na primjer, da kažemo ovako 2x na peti minus 7x. Šta će biti f od minus x? Dakle, svuda gde imamo x pišemo minus. Biće 2 puta minus x, pa sve to na peti, minus 7 puta minus x. To će dalje biti jednako 2 puta minus x, pa sve to na peti je minus x na peti. Ovde imamo minus 7 puta minus x, to je plus 7x. To je sada dalje jednako, kad pomnožim dvojku sa minus x na peti dobijem minus 2x na peti plus 7x. E sad želim ispred zagrade da izvučem ovaj minus, u zagradi će ostati 2x na peti i iz ovog plus 7x hoću da izvučem minus, znači ovaj plus postaje minus i bit će to, da je to minus 7x, odnosno to je dalje jednako minus, a ovo ovde što imamo, to je zapravo ova naša polazna funkcija, znači to će biti f od x, bukvalno smo dobili da je to jednako minus f od x. Polazimo od f od minus x i dobijemo da je to jednako minus f od x, odnosno ova naša funkcija je neparna. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.